I pozdrav svima ljudi, ja sam Karlo i danas igramo Asphalt 9 Legends. Ajmo početi! I ljudi, evo nas u igri. Sad ćete saznati šta je Asphalt 9 Legends. Okej ljudi, ovako, idemo opet. Idemo na My Carrier. Pao mi je mikrofon, ajmo šta si ja. Sad vidite način na ekranu šta imamo. Tu su nam sezone. Zašto je kažem mislije? I evo sad ću vam pokazat. Smo prošli Camaro. Jer nemamo... Jer nemamo... Da znate šta nam? Čekaj. Jer da. Jer... Jer nemamo Camaro. Zašto ne mogu... Čekaj. Evo vidite, nemamo tu. Tu treba biti Camaro. A pošto tu treba biti Camaro, ne igramo tu misiju. Okej ljudi, dajmo početi. Počnemo misiju. Ovu sezonu. Da vidimo što se neki što imamo. Ne imamo. U Kairu, u glavnom gradu Egipata. Šta je tu? Hvala da je. Ovo je rečina, rečina. S kojim to možemo se? S ovim? Nije to toliko ispod ranka. Da li? Ljudi! Probat ćemo ili nećemo? Hoćemo, tata. Ha? 3, 4, sada! Idemo probati. Znači, 90 sekundi trka, to vidite tu gore. Da? Mislim, nije gore, nego negdje na sredini ekrana. Tako da znate. I sada vozimo. Znači, da. I ovo vam je neki Porsche, ne znam kako se zove, ali nije bitno, može ići 300. Kameru. Evo vidite tu gore, znači šta radimo, koje pokrate radimo i šta je. Evo ovo vam je neki software, na primjer. Sad ću vam govoriti ako vam piše tu gore. Opa. I utrkujemo se tri igrače i tu vam je distance do kraja, znači sad kužite, okej, valjda kužite. Tu vam je gore kod, tu gdje piše koji smo od koji igrača. I evo mi sada vozimo tu lagunica, nešto, opa, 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 i neko nas stiže i nećemo se zabiti u ogradu, ima da se ne zabijaš u ovom videu. Možete. I evo sad nas prestižu ovi, razbio sam na zid, ako ne ste znali, ako ne znate za igricu, Legend igrica, kao što je u nazivu Asphalt 9 Legends. Možete i rušiti auto igricu, jep, i možete ovako skakati. Da, i tako se zabijate u ovom, to je isto. Ma ne, to sam znači ne mišli. I tu vam je finis. Sad smo vi kao isto brenka, a u stvari je prelagano za kreće, s ovim autom, tako da... Tako da da, tako da sad ću čuli bubanju pozadine, tako. Ko je čuo bubanju pozadine, jel neko čuo bubanju pozadine? Ha? Ajmo dalje, nisu ljudi vidjeli što su kafeljice zaradili. Nisam nija vidio. Znako nisu oni. Ne rekao šta. Ma jesu, da ne rekao šta. Ima i ovo da pređeš šta. Mislim, to je... Čekaj, koji je tu rank? 1000... Ma da, to je za 7 više rankanja. Ljudi, idemo!
sretno meni i vama. I ako je ovo bilo prelagano iz nekog, i ovo će biti prelagano, jer ovaj auto očito nema veze, jel ranko volki ili tolki, mislim, ako vi ne znate šta je tu rank, šta nije, ali evo ja sad objašnjam, pošto ja znam. Idemo, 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 idemo. Se utrkujemo protiv šest njih, kao što vidite, i možete i Berend Roll napraviti. To nije Berend Roll, to je 360. Okretanje za 360 autom. Da, to je to. Opa, sad je malo teže za vozit, sad je malo teže, ali da. Da, ovo će biti totalni fail. Jelana, snimamo video. Jelana, snimamo video, mrš! Moja sestra me iritira dok snimam video, ljudi. Evo, tako da znate, i liže se, majke. Sad oprostite što me ona omela, evo, eto, vidite. Vidite, moja sestra ima 4 godine, onda me omete. Jer već ste mogli vidjeti u videima mojim. I onda me ometa stalno, i to nije dobro. Jel dobro? He, nije dobro, joj. Nije dobro. Opa, Class B ruki neki. Koji već imamo, ali ovo novi Class B ruki, valjda. Class B movies. Class B ruki, čekaj, movies ili ruki? Ljudi, ruki je, nije movies. Ajmo, odmah da vidimo kakav je to. O, pa lagani, ha, sineku, ajmo, 316 sat ide, laganica, 90 sekundi, on se trepio tamo, a može preći, da. Odličan Porsche. Laganica, ljudi moji. Ajde, izražujem se. Opa, doviđorno. Doviđorno ti isto. Opa. Naviđe, uđi ti. Čekaj, šta ti? Kako ti to auto voliš? Kako ti je to auto? Kako ti je to? To bez veze auto. Ajmo, a kako si sad treći? Nemoj ti niko. Niko, ja? Niko. Ne dam. Uće. Ne ideš nikdo. Niti ništa ne ideš nikdo. Ovako te stražnicom je nešto. Nećeš ti nikud, i čalo majster. Pa dobro, jesmo mi ispod renka ili iznad renka? Kako ćemo se igrati, a? Kako ćemo se igrati? Nikad, kako ćemo se igrati? Nećemo se nikako igrati. Najbolje ljudi nikako ne može se igrati. Nikad ne znam igrat u Asphalt 9 Legendsu. Mislim, možete ako hoćete, ali ne morate, ono, nije pozitivno. Laganica, nema hajpa. Ko ne zna što znači hajp, ne znam, proverite kod drugih youtubera. Nisu ni oni rekli. I, da ljudi, idemo još jednu rundu. Okej. O, sad je malo rank,
nikakav problem, to nije za nas, jer normalno, jer dobivamo karticu za Exotic Rajca F70, ako ne znate kako ja to znam, sad ćete vidjeti da znam. Magija, znam. Sad ćete vidjeti kako znam. Exotic Rajc F70, ili šta je? Valjda je F70, nisam sigurno. Tu je gospodin prvi. Tu je gospodin prvi. Oj, policija je malo. Ja malo pole. Dobar dan, gospodine, jel imate vi vozačku? Nemate vozačku. Dobro, sve ćemo vas morati ostaviti što nemate vozačku. Samo malo. Sve ćemo vas morati raditi. Da, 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 da. Samo se tako radi. Evo idemo na oba dva. Mislim oba dva isto da se ove četiri. U to je ujedno i trebate iskriti se pobjedite, ali to za ovaj auto je to plano. Ne idete vi nisu policajci. Evo ima ovi policajci možete raditi. Evo sad je to. Evo sad je to. Opa, niste znali ako ne igrate. Ako igrate, znali ste. Inače, što nije bilo kanala 8 mjeseci? Ne znam, nije sam, nije mi se dalo snimati, ali sad je povratak kanala. Za one koji gledaju to video, sad one znaju. Može? Ili ne može? Vidite, to bi bilo to. I vidimo se. Pozdrav! Like, share, subscribe. Pozdrav! Pozdrav! Pozdrav, pozdrav, pozdravić!